Proteste prati i naša novinarka Maja Repić. Majo, šta se u ovom trenutku događa? Kad se očekuje uopšte da počne ta šetnja? Senka, evo i dalje traju govori. Ostalo je da se posle ovog sada obraćanja Vanje Đurića, studenta Filozofskog fakulteta, obrati na kraju i glumac Milan Marić. Podsjetiću na još neke govornike od našeg poslednjeg uključenja. Govorio je Saša Jovanović, prijatelj pilota Omera Mehića, koji je poginuo u padu helikoptera 2015. godine. On je pozvao nadležne i rekao da traži pravdu kako za svoje kolege, tako i za bebu koja je poginula tada u padu helikoptera pre 8 godina. Pre njih obratili su se i profesor Miodrag Jovanović, profesor Pravnog fakulteta, koji je potpisao proglas podrške ovom protestu, kao i skoro 500 drugih profesora sa univerziteta. Takođe obratila se i glumica Seka Sabljić, koja je poručila građanima da ona šeta zajedno sa njima, zato što, kako je rekla, ovde dolaze ljudi koji su protiv nasilja, i poručila da je školski primer nasilja, uz mnogo drugih koje je navela, upravo Skupština Srbije ispred koje se i nalaze. Takođe, građanima se obratio kratko i glumac Hadži Nenad Maričić i profesorka Marina Vidojević, koja je govorila još na prvom protestu. Ona je već tada čitala zahteve protesta koji su, evo, svo ovo vreme ostali nepromenjeni. Mi smo sada nešto dalje od Skupštine, polako krećemo ka ovom delu bliže Pravnom fakultetu niz bulevar, gde će uskoro biti formiran i početak kolone. S obzirom na to da će šetnja ubrzo krenuti, a mi ćemo je svakako pratiti. Majo, čućemo kako se odvija protest i u nastavku večerašnjeg programa.